Evo njemu student. Samo što je lenj. Razgovarao sam s tvojim roditeljima i mislim da te treba malo pogurati. Devojke, ovo je Milan, ja sam Jovan. Drago. Ćao. Devojke, mislim da je krajnje vreme da krenemo, jel da? Pa javi se, devojci, na telefon, šta je kulira? A gde, bre, kakva devojka? Previše mi je lepo sa tobom. Vidiš što znači. Čekaj, smo se dogovorili da smo u kres varijanti. Dobar, dobar. Koja veli? Du. Dođi, imaju kući. Što su tebe snimali? A šta hoćeš ti od me? Ja samo hoću da budemo iskreni. Jesi htela slobodnu vezu? Pa eto, slobodno sam. Mi objasni što me lažiš. Ti si puno, to znala sam da sve da izvrši. Imam jedno iznadženje za tebe. Što? Vidjet ćeš.